Evo, iza mene. Stvarno, evo, Jovan. Uglate. Da me ne žmikaš. To bi bolja ne žmikaš. O, hvala lepo, hvala. Šta je, Zalek se stigao, Maro? Milice! Oho! Jomano! Oho! E, otišli. Evo to, to. Zovi Milicu, brat. Lepi klip, malo. Zovi. Op. Čestitka je tu. Ima li pivo neko? Šta piše? Milic Terza fan page. Posteljina. Cigare. Ali se to stavljamo. Kinder. E, slike, to su ti majmune slike. E, ovo je kocka. Da. Wow. Hlebi kiple, evo ti da jedeš majmune. Jo, čisti. Šta to biš? Imaš neku porukicu. Podrška. Uuu, vidi ovo što je dobro. Ja sam prste, nisam smio da otvorim. O, dečka! Sviđa, da, želim da se podrška. Poslao švalerka, nešto. Brže da ti je puno. Vrati. Evo, maco! Ima prste. Nema. I ja se uplošio da otvorim. Jaj, to tom švalerke. Vidi ovo. Da vidim. E, hvala Comarinoj mami! Hvala mama! Ovo je naše podrške. Vidim burda. Milica Terza. A ovo je rukopis od tvoje mame. A šta je ne. Ono, torta? Kako moja mama? A kako mogu ja znam rukopis od tvoje majke? Nije bre. Vidio. Hvala! Vidi ovo. Kako sam ljubomoran. Baš lepo. E, dođi ona. Aha, cigare, malo moro. Došla sam. Malo. Baš je lepo. Ja, što je lepo. Hlebi kifle. Gde su pobili? Jao, baš lepo. I petomesečnica. Ja, vam je petomesečnica. Hvala. Ljubice, srećan rođendan. Jao, mačka. Jao. Zato što stalno govorim za mačku. Hvala za čarapka, pošaljujem. E to šortica. Ovo je sušnja. To je majka. Da si skraja ono, bare menu kantu neće, napišu za Vanju Gačića. Ovo je mama. Ne, mama, to ne vidi. Meni džavo, meni ima sve sene. Alo, ne, to je kreće. Hvalimo lemuru. Kako protein? Što bi ja dobila protein? Jeboj protein. Koji protein? Kakav protein? Ne, ne. Jugidjuma, skoro. Što bi ja dobila protein, čoveča? Gdje je protein? Pa ja, to je, ja sam post... Evo ga Božo Johnson. Šta je to, šta je to? Vau, to je prelepo. Ajde, vidimo, svi je to. O, da ja. Baš lepo. Prelepo. Baš lepo. Čekaj da uzmem cigare, da ne dobiju noge. Baš lepo. Gdje ti pokupac, Terza? Poslala i cena, kaže 12.500. Gdje ti pokupac? Evo, pokupac. Daj mi da vidim. Ovo to, ima iz magazinina. Jo, ovo je baš... Ajde, ovo su neki izbori. E, to, propo dinar je, bo ti je 200 evra sad. Vidite me kad sam bila u magazininu. Da vidim. Inu. Što ste sujetni? Pa ljubomoran sam. Gdje iz magazininu? Ovo je kad sam bila u magazininu. Da, ja mislio Erminak malo preko od Anđela. Kako su ljudi dobro. Dobro. Se nabuđila malo. Pa je, vidim. Ima se možda. Da ću ja od svih oženjenih dobiti nešto. Od svih oženjenih. Pa će Feđa da pošalje. Od udruženja, udruženja estradnih umetnika. Na svaki dan zaljubljenih 50 znamo me blokira. Od svih oženjenih da dobijem poklon. A to žene njihovog. Hvala za našu podršku. Hvala mi je već unlock. Ajde, naloži se, to su naši poslali. Da ne budemo jadni, samo mi. Pa mame ovde šalju poklon. Mama, da li si mi čestitku poslala? Jeste, mama mnogo zna gde se pravi. Šalim se. Mama radi u penzijskom invalidskom. Kaže Lemi. Govori Lemi, kaže ako je trenerka mala ima i Lemi. Pa poruka ova. Ja rekao prsten. Aha. Boga mi, kada već se neće. Prvo posao pa sve ostalo. Mučena ja, vidi me kakva sam. 100 kila imam. A ne, ovde sam mršala.
Ovu sliku kad vidim nije mi dobro. Koju? Ovo. Odvratna, odvratna slika. Dobro, ovdje malo podvojke imaš, ali se... Ovdje je bilo nešto... Da, to Terza ne vidi od pozadi. Kad dođe od pozadi, već je kasno. Ba, da, gotovo. Prsten, šalim se. Mam porukica. Porukica koja kaže. Sada će nazavim živom poruške, ima još viš da ih mnogo prosločemo. Pa da. A slike su mi baš lepe. A baš sam stalno pričala kako bih htjela slike da dobijemo. Brutalne su slike. Ovo je dobro, vidi ovo kako su ovi. Ne volim. To je Milice na naj... onom najvišem. To sam za rođenu. Ne znam, ne sviđa. Da, da, moja vrućina. Ja, prelepo, hvala. Koliko je cijela? Hvala, hvala! Ali, ja sam ti na svakoj slici nešto obešena. Pogledaj, molim se, čekaj ti pokažem. Čekaj, viš ovu, da imam 100 kila.